i pojda na robić otvijek. Ne znam da će bude ponovno sa nama. A ja ponovno idem u ratne pohode. Pa da vidimo šta će se danas dešavati u ovome klipu. Čekaj da vidim ovako sad ja mogu vidim. Tu mi je na blizu sam još ovom vidim. Da vidimo što ćemo sad. I'm in. Hop, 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 to. Šta se dešava ovo? Ovo je baš neki mission failed. Moram ponovo iz početka. I šta idem ponovo iz početka, čekaj da vidim šta ćemo sad. Hajde. Napadni ga ovaj neki budala. Ne mogu mu ništa. Niš ti vojnici uvježbani, brate. Ajde, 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 ajde. Sad ću ga napast. Šta, kako da ga sredim, brate? Ne mogu ga srediti, to mi je problem. Nešto je zajebano, ne mogu da ga sredim. Možda oba dva ova klika da stisnem, šta da radim, nemam pojma. Ništa, ne pojma, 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 dok ne uspemo. Dok ne uspemo, probat ćemo. Ajde. Se io appena muore.
I'm in. Ajde, foto. Ja sad pokazuje šta sam mission trener, hajde. O, da ga prikoljem, to. Ja sad sam ustao. A smo ga priklali, ja. Clear. Gdje mi je puška? Eto je, okay. Sagnia.